Mislim, gluposti. Ja ne sam imao nikakvu nameru da pravim frku gluposti. U Jugoslaviji kad smo igrali i kad smo išli ili putuješ kao turista i ulaziš u Grčku, popunjavaš kartončić one. I tamo je pisalo državljanstvo Jugosloven. Nacionaliti Makedonac. Ja sam tu isto napisao koji pre toga. Evo je, kaže, e, nemoš, dižeš vika, kaže, piše nešto drugo. Pa šta da pišem, rekao, nisam Italijan ili Amerikanac, šta da pišem? I onda ih je UEFA, mislim, upozorila, bilo je razgovora, telefonski upozorila da će ih kazniti, da ne mešaju politiku. Tu su me oni sami motivisali. Pa su pisali u novinama dva dana gluposti, preškrtavali me, kao ja ih provociram. Pa šta ih provociram? I odgovor je bio brutalan. Odgovor je bio brutalan. Znači dva gola koja... I što vidi Panathinaikos, to navijači da znaju, gledoci, u to vreme dominantan kao što je sad Olimpijakos. U zadnjih 15 godina. Pa šampioni, da, ne bi igrali. Dva dominanta, ne, ne, cijelo, dominantan, godinama su bili dominanti.